Stigla je provodadžija na svoju današnju lokaciju. Evo nas, nalazimo se na Zemunskom keju. Zemunski kej, zašto da ne? Mnoge smo ovde uspeli da spojimo, pa rekao, hajde da probamo i ovu današnju mladu, da joj pronađemo neku srodnu dušu. Ona se zove Trojanka, vi ćete je sada upoznati, posle je vodim kod mladoženje koji već čeka. Idemo. Ja sam Tamenko i Trojanka, imam 62 godine. Živim u Vrbovnu, to je tamo kod Lazarevca. Htela sam da nađem ja neku srodnu dušu, da ne budem sama, da čekam starost nekim, ne budem sama celog veka. Ja sam strelac, Vranjanka, volim da radim, kućim se. Dva puta sam se kućila pa sam napustila, nije išlo. Sad imam lično moju kuću i sad još da nađem nekog, da ne budem sama. Druga, ja sam sama, znači prijatelja druga. Supruga, kako da se izrazim, ne znam. Da bude eto tu moje godina, može malo stariji, 2-3 godine, 5. Da bude normalna, bude doba, da ne pije, da ne skita. Da treba da idemo negdje, ćemo zajedno i šta ja znam tako. Nisam nikad imao muž, brak sam imala, ali to je prošlo već 15 godina. To je prošlo, jeste, sama sam već 15 godina. Kosim travu po voću, kad sam kući vikendom. Pa nemam, nekad nešto pročitam, neku knjigu i tako nešto. Nešto baš ne puno, ne radim, ne... Radim, budem umorna i malo da skuvam, da sklonim, da pojedem, da operem. Pa tu gde sam ja, nema nikoga. Baš sam na nekom mjestu gde baš nemam komšiluka. S nikim se ne družim. Sama, baš sam sama. Preselila bi se, da. Preselila bi se, iz mog mjesta bi se preselila. Ja sam Milorad Bovanuša, rođen sam 6.2.1962. godine. Eto, javio sam se u vašu emisiju iz potrebe, pošto mi je potrebna srodna duša. Eto, da ovaj preostali deo života možemo da proživimo na jedan lep i dostojanstven način. Moj ukus je da je vitka, eto tu, da je približno mojih godina, pa ako je moguće da je smeđa, pošto volim smeđe. U ostalom, eto, da je domaćica radna, znači meni supruga treba da je u kući, znači ne treba ona meni da radi, niti ima potrebe da ide u polje ili bilo šta. Inače, živim u selu, mesto Stari Lec, imam te obaveze dnevne, znači bavim se, da vam kažem, imam mehanizaciju, radim zemlju, radim ne više strana, pazite. Znači, dok sam radio u Vršcu, Borovu, znači radio sam tamo, radio sam oko zemlje, radio sporedne poslove, znači, živeo sam sa ženom sam se razvojao već ima 15 i više godina, bio sam samohrani otac. Mlađi sin mi je mašinski fakultet završio, živi u Beogradu, stari sin mi je u Zrenjaninu. Drago bi mi bilo ako bi našao srodnu dušu, na obostrano zadovoljstvo da odgovaram prvo ja njoj, pa potom da odgovara ona meni. U životu nisam prošao nigde, pazite. Ne da nisam imao para, nek zbog obaveza, života, svega. Živeo sam život zbog dece. I sad, ako bi se pojavilo da nađem srodnu dušu, jednostavno, išli bi. Uvijek bi se, u toku godine, uvijek bi se izdvojilo vreme da se ide negde na odmor. Znači, sve uz dogovor. Bez dogovora ništa. E, stižemo kod našeg prvog kandidata. On nas čeka ovde u jednom restorančiću na Keju. A, boga mi, nije sam ovde sa nekim prijateljem. Dobar dan! Dobar dan, dobar dan. Ja sam Bojana. Poštovanje, Milorade. Poštovanje. Poštovanje. Šanji, Šandor. Poštovanje. E, pa ja sam očekivala njega samog, ali sad ste tu i vi. Došao je prijatelj kao podrška, jel' tako? Pa, jeste, jeste. E, pa dobro, lepo. Kažite mi kako ste po ovom sunčanom danu. Ma, hvala Bogu, dobro. Za nas nema prepreka. I hvala Bogu, malo je dunuo ovaj vetrić, evo baš mi prija. Kako pirka, jel da? Svaka čast, jeste. Stvarno je ovde prava milina i uživanje. Evo da sam kraj Dunava, kaže ono. E, tako je, da. Kažite mi kako ste, jel ima treme danas, treba mlada da se upozna? Nema, opušteno. Ma kakvi, opušteno. Sve opušteno. Stari Vuk. Dobro, šta još? Kako se, vi ste prijatelji, koliko se znate? Pa, Bogu. Ja znam se, ima najme 25 godina. Ouu, pa dobro, dugo se znate. A dobro, možemo da saznamo sad ovako od vas jednu informaciju, kakav je on, jel menja žene? Ne. Ja nisam, nije, nije.
Dobro, naše gledateljke, to sve interesuje, ja moram sve da ispitam. Koliko je on već sam? Pa on ima jedno 15 godina. A, pa mnogo. Je li moguće to? Jeste, 15 godina. 15 godina. Dobro, ali imao sam... 15 godina nije naišla ona prava. Ne, imao sam među vremenu jednu vezu. Imao sam, pazite. Za šta je bilo sa tim? Bila je, pazite, pa šta da se radi, život je čudo. Pomogao sam joj, ma, znate kad mi je rekla, ako tonemo, tonemo zajedno. Tu sam pa bio. Nije valjda nešto oko par. Ma, slušajte, ma ne pa to je... Pa uvek te pare. Ma ne radi se o tome, nego sam ja tu bio izigran i ja jednom smo bili zajedno. Ja joj kažem, znaš šta, ja ne mogu to da odgovorim što sam planirao, što sam ti običao, ja kažem, između nas je završeno. Pa jeste, ja ne volim, ja sam navikao da moje reči imaju svoje mjesto u životu. I sad to ono što niste mogli da ispunite. Pa jeste, normalno, pa jeste, i to ja. Se izdešavalo i ona se našla jako povređenom i verujete, ja sam poslije pokušavao, rekao, ajde, da li možemo dalje funkcionisati ili ne možemo, znači jeste da sam tu pogrešio, što sam je to kazao. I dobro, to sad ostavljamo gotovo, iza gotovo vas. Gotovo sad. To je prošlo, znači od tad je prošlo koliko? Ma prošlo je, Boga mi, godina, dosta. Prošlo je jedno sigurno, pa jedno 9 godina. 9 godina, dobro. Sigurno je prošlo. Onda ste, znači, jedno 9-10 godina sami. I došlo je vrijeme, krajnje vrijeme da to menjamo. Nema što, pazite, evo ovako... Došlo je, ja mislim, krajnje vrijeme da se to promeni. Bojana, evo, realno gledam na život, korektno, pazite, šta je od dece da očekujem? Hvala Bogu, oni treba da idu svojim putem. Svojim da. Putem da idu. A meni, ja sutra, danas, da mogu da očekujem da mi sin dođe, jedan i drugi, ili snaja, da mi... Ako treba da mi neko doda čašu hladne vode. Znači, treba mi žena, treba mi izbog života. Treba žena u kuću, nego šta pa tamo, pa, posao da ostajete sami. Znate što, dobro, pa ja se osjećam kao mladić. Nego ste vi trebali nas još ranije da zovete, ne znam što ste čekali toliko, ali dobro. Ali dobro, nikad nije kasno, tako je, to volim ja da kažem. Nikad nije kasno. Nikad. Idem ja sad po mladu. Ajte, verujte mi. Vašeg prijatelja vodim isto. Aha. Šta će vam onda vam drži pa svijeću? Ne treba, je li tako? Pa idemo zajedno. Pa vi sa mnom idemo da šetamo po keju. Tako, pa može? Jeste, može. Tako uživancija. Je, tako je. Ajte. Eto, baš je željno očekujem. Samo tu sedite i ona dolazi. Okej. Okay. Ajmo mi. Ajdemo. Ja sam Bader Šandor, dugogodišnji prijatelj Miloradu Branuši. Milorad i ja se poznajemo, ima 25 godina, sarađujemo poljoprivredu zajedno, tako da. Pa ja ne mogu da, on je dobar čovjek, mogu samo da ga pohvalim, mislim, da je dobar domaćin, da sve, znači, radi svoje posle, sve normalno, mislim, non stop smo skoro zajedni, tako da ne mogu da kajem neke druge stvari, znači. Po mom mišljenju, bilo koja žena kad dođe do njega će se usreći, da kažem stvarno da je dobar domaćin, ja ne mogu drugačije, mislim da kažem, znači, eto, to je dosta dovoljno, mislim. Ajmo, Trojanka, da upoznate vi. Da vidimo dečka kakav izgleda. Da vidimo dečka. Da će da mi se dopadne. Slušaj ti nju, da će da mi se dopadne. Pa, nego, pa ja mislim da hoće. Ja sam gledala da bude pravi za vas. Znam. Nešto nisam baš pravi. A sad ćete vi da ocenite. Evo ga ovdje sedi, to je on. Prođite tamo, pored... da, s one strane sedi. Ne. Ovuda, na vrata. Ajde, srećno. Hvala. Dobar dan. E, dobar dan. Ja sam Trojanka. Poštovanje, Milorad je. Pa kako ste, Trojanka? Pa dobro, malo sam se umorila od čekanja i putovanja i tako ja sam... Dakle, jutro s rano sam stigla. Odakle ste inače? Ja sam u Vrbovu, tamo kod Stepovica, Lazarevac. Aha. Pa da. Tamo kuću, tamo živim. Tamo živite, znači? Da. Kažite mi, jeste li bili udavati? Pa jesam. Imate li dece? Ne. Deca nemam. Pa nemate dece? Ja sam udata, deca nemam, nažalost. A kažite mi, koji vam je povod ovako što ste prijavili za ovu emisiju Provodadžija? Pa sam učan, ne možeš biti sam, stavljam. Teško je biti sam. Dosadno je. Nezanimljivo. Aha. Kuća, posao, kuća i... Pa dobro sad, inače, šta vi, na primjer, ovako po vašem mišljenju, šta vi očekujete, na primjer, od vaših budućih partnera? Pa, da bude... Dobar, da se slažemo. Kad idemo negdje, idemo zajedno, nema šprljanja. Tako da se poštujemo, da se pomažemo. Jel vi radite? Pa ja sam radio, inače, živio sam dosta dugo u Vršcu.
Eto, bio sam i oženjen, razveden sam, dvoje dece imam. Radio sam u prodavnici obuće u Vrštu dosta dugo, kad je onaj rat nastao 99. ostao sam bez posla. Tako sad živim na selu, bavim se, eto, proizvodnjom, poljoprivrednom, radim i ostale poslove, tako. Gde imate kuću? Imam kuću u Banatskom Sokolcu, a tu sam rođen, a ovde boravim u Starom Lecu, inače tu sam ranije kupio, hvala, tu sam ranije kupio lokal 2005. godine. Da, ovde u Zemanu? Ne, dole u opština Plandište, u Starom Lecu. Ne znam, kakvo je vaše viđenje na život? Ja živim na selu samo što... Znači... Taj kraj ja ne poznajem, ja sam rekla, ja sam tu. Ovo je Banat, ovo je Banat gde sam ja. Ja sam, sat vremena mi treba da Beograda. Sat vremena, evo? Da, nije mi daleko i zadovoljno, samo kuću imam. Voćnjak veliki, imam dvorište. Znam da kosim trava porasla, ja kosim sama i tako. Pa dobro, Pa šta vi sad mislite, Da li u stvari se ja vama dopadam ovako? Pa ne znam. Vaše, na primjer, mišljenje, vaš pogled, čisto ono, pitajte vi mene, ako imate šta želite, ja ću vam sve odgovarati na pitanje. To kad se prvi puta vidimo, izađemo, onda ovako, inače ja odjednom ne umem i ne smem da probam. Probala sam tako na prvom pogledu, pa sam nadrljala debelo, tako da... Da se to ne izađe, da se vidimo, da se prošetamo, da se družimo. Da vidimo ko je kakav i jedan drugi, da se upoznamo bolje, znači ovako... Pa dobro, koliko bi vama, na primjer, čisto po vašoj proceni, trebalo vremena, eto, na neki način, površno da... Pa, jedno vreme, što ja znam, mesec, dva, pola godina, ne znam. Odjednom nema šanse. Jel' rekao ste Lazarevac, jel' li? Da. Pa u Vrbonu, tako Stepovica, kad nekog pita, ne zna, ja kažem, prema Lazarevcu. A to je znači pre Lazarevca? Jeste, pre Lazarevca, tu se meni trebalo sat vremena od Beograda do kuće. Sat vremena, jel? Sa basa imam lastu, direktno idem do kuće. Pa dobro sad, a da li bi vi, na primjer, ako bi to sve bilo kako treba, da li bi vi prihvatili da dođete kod mene da živite? Pa ne znam, to je tako daleko, ja kućicu moju, da je ovde negde bliže, možda bi, to je tako daleko tamo. A ja imam, do kuće odavde imam 90 km. Pa ne znam, mogla bi da vidim, da pogledam, da se prošetamo, da se dogovorimo, da se nađamo, inače, ne znam. Ja smisla bi te negde odavde, iz grade Zemuna, pa... Ne, nisam ja odavde. Ja sam ovde, imam tu neka posla, imam obaveze i tako da sam, eto, sticajem okolnosti, rešio da dođem ovamo i da obavim i ostale poslove. Znači, tako je vaše viđanje što se tiče tog dela. Da. Pa ništa, ne može ništa na brzinu. A ne, nisam ja ni kazao. Čovjek se jednom opeče, pa posle... A nisam ja to ni kazao, Na prvi pogled. Nema od brzine ništa. Pa ne znam, znači, tu jednostavno ne bi... Tu se možda ne bi mogu između nas dvoje, čini mi se, uspostaviti kontakt. Pa ne znam, mogu bi da probam. Vi ne želite, na primjer... Ići Pa ja radim i tako da jako je to daleko. Ja radim, imam još dosta do penzije. A radite? Ja radim još, tako da ne mogu da napuštam. Pa da, to je onda to. Ja sam u radnom odnosu još, tako da. Pa dobro, vidio se da je gospođa korektna, fina je osoba, nema šta. Mislim, zaista onako istinski rečeno. Ali eto, u pitanju je daljina, ona gospođa isto radi, ne može ona nigde da ide, ima velike obaveze, tako da... Jednostavno, tehnički je neizvodljivo za neku bližu komunikaciju, a ostaćemo u kontaktu, pa o tom potom. Znači da živite kod mene, možda bi tali? Ma ne, ja mogu da živim kod vas, pa imam posao tamo preko glave, ne mogu ja da ostavim ono tamo. Nema šanse. Od čega ja da živim kod vas? Ma, ajde, od čega bi ja živio kod vas? Primjer. Penziju, pa da bi imate pozemlje. Kakva penzija? Ja do penzije još ihoho. Pa isto kao i ja. Pa nema veze, bar smo se upoznali. A dobro. I zašli smo, upoznali smo se. Pa dobro, eto, možemo kasnije i razmeniti brojeve telefona, ako hoćete, čisto ono, na prijateljskoj osnovi, nema veze, to je najmanji problem. Pa eto, ako želite, možda možemo malo i da prošetamo. Može, nema problema, ja sam za. Ajde, može, onda, ajde, idemo. Ajde. Nemoj flašu, nosim sa mnom.
I kaže šta ako radiš? Šta ću radim? Čekam penziju, čekam starost, čekam godine staža. Pa ne može, život je težak, ne može ti život. To ti je agencija, 201 dinara sad, kad dobijem 35.000, to se desilo u junu mesecu. Ne, lažem. Mart mesec imao 23 radne dana, dobila sam 35, ja sam se... A inače, kad je 21 dan, sad u junu je bilo, znači dobit ću 32, 33. Ništa. Ali šta ću, ja sam sretni i zadovoljni s time, šta da radim? Pa jeste, šta da radim? Pa pazi, dok poplaćaš te komunalije... Pa vadim što ne jede meso, nisam mogla što ne jede meso, ja se zdravo hranim, tako da... Pa dobro, šta da se radi? Zdrava sam, jedino, eto to, što sam sama i... Ma znaš šta? Daljina je... Zdravlje je najbitnije. Pa jeste, zdravlje je najbitnije, tačno. Zdravlje je najbitnije. Ja kažem, ali... Kad je udvoje, lakše je. Ne, jeste. Ali šta da se radi, tako mora da bude. Znaš šta, Trojanka. Tako mora da bude. Bog je obdario čoveka i ženu. Pa jeste. Jeste. I nemaš ti, život je... Jeste, tačno. Život je to. Šta da se radi? Idemo za da budu... Ma nemoš, u pitanju je daljina. To je najgore. Šta čovjek da radi? Nema tu šta. Život ide dalje, ide svojim tokom. A bit će opet dobro, nemoj se sekirati. Pa ne sekiram se, trudim se ja. Aj samo jedan moment. Idem do auta, imam jedno lepo iznenađenje za vas. Maži, evo čekam. Jel može? Može. Evo, dolazim za par trenutaka. Trojanka! Evo mene. Gde si? Kakvi su utisci, da čujem? Pa lep je čovjek, dobar je što mu što vredi, daleko je on. Daleko? Zrenjen, što 90 km kaže. Ja radim. On radi. Pa šta si ti htjela nekog iz svog sela? Šta ako je daleko? Ja sam ti ja lijepo pitala na početku. Pa ja sam mislila da je on ovdje negdje... Preselila zbog ljubavi. Ja sam mislila da je negdje on ovdje blizu. Ja sam te razumela Zemunu da je, tako da... Eno ga tamo ide kao... Šta je? Gdje je otišao? Što te ostavi? Otišao pa poklon da donesem. Evo sad ću doći. A, dobit ćeš i poklon. Lijepo. Pa nego, dobar je čovjek. Rekla sam te kao valje čovjek, baš dobar i... Šta ste se dogovorili, kakva je priča? Ništa, još nismo se dogovorili. A šta ćeš da tražiš ti od njega? Ponek da telefon, pa bar da se čujemo ako bude hteo i... Što da ne, dao sam mi to kontaktu. Jeste, može što da ne. Kad su kilometri bili problem za ljubav? Radim. Devojko, radiš. Kad ćeš, dođeš kući umona. Nizu šta nisi, da imam kola, a onda ima kola pa da dođem. Onda moram da odem u to tvoje selo pa tamo da ti tražim čoveka. Ovo mi se ništa ne važi, jel? To hoćeš da mi kažeš? Ne. Evo ga, dolazi. Da se ne važi, važi se. Nisam bila tu, ti se pravi. Bila je super, ali... Si čula, pravi se da nisam bila tu. Važi. I čekaj ga. Važi, čekaj. Ćao. Trojanka, jedno lepo iznenađenje za tebe od Milorada. Iz poštovanja, zaista, od srca ovo. Od srca. Evo za tebe ovaj jedan lep poklon. A ovaj drugi za koga vam je? Ovo je za našu voditeljku Bojanu. Jeste, super. Nema šta. Eto, drago mi je bilo što smo se i upoznali. Jeste, meni je drago, divni ste čovjek, posle kavalje pravi. Ajde, pa ćemo da vidimo ovo pošto sam tebi uručio. Jel idemo sad da tražimo Bojanu? Idemo, tražimo Bojanu. Ajde, moramo naći Bojanu da joj se zahvalimo. Jeste. I to srca. Bila je divna, jeste. Jeste, apsolutno. Kako smo vas dočekali, kažite? Gde si, Bojana, tražimo te celo vreme. Sedite tu. Ajde, hvala. Sedite tu. Prvo da predstavimo našeg muzičara. Vi ste? Stanojević Ratomir. Ratomir Stanojević. On je nama posudio malo svoju harmoniku da vas ovako lepo dočekamo. Svaka čast. Šta bi volili da slušate? Hoćete nešto iz Bosne, Starogradski? Nije bitno. Neka muzička želja. Ma slušajte, možete nešto da je veselo po vašem ukusu. Ali to ćemo samo da ja završim sekund sa njima, pa ćemo onda to za kraj. Za kraj, tako je. Samo sekund, tu je i prijatelj. Sačekajte samo malo. Da vam moram vas nešto častiti. Pa... Pošteno, zašto da ne? Evo, srca, jedna hiljadarka. O, svaka čas, bravo. Evo, srca. Bravo, bravo. Svaka ti čas. Svaka čas. Od srca. Slušaj sad, zaslužio si medelu. Evo, izvolite. Medelu? Od našeg sponzora poklon paket, jedan sladak paket slatkiši, samo za tebe. Izvolite. Hvala lepo, Bojana. Drago mi je i veliko poštovanje za Happy televiziju. Vašu emisiju Provodadžija. Hvala lepo. Jel si se lepo proveo sa nama? Svaka čast i to od srca pratim.
Dobro, a šta kaže, mlada? Ja pratim se to, ja obožavam, ja svako večer gledam. Nekad i ujutru gledam. Šta ste se vi dogovorili? Hoćete li ostati u kontaktu? Hoćemo ostati u kontaktu, eto čisto da se čujemo, pa o tom potom. Dobro, ništa, onda se danas rastajemo u veselju, a mi mladu vodimo kod drugog kandidata. Dobro, evo ovako sad. Šta treba? Brate, vi ispoštujte vašu proceduru. Ja za tebe isto imam lepo iznenađenje, lep poklon. To je za mene? Za tebe. Hvala. Hvala, svaka čast. Hvala, moram malo da vidim. Evo, možeš. Bravo. Evo, pogledaj. Pa, bravo, baš i parfemčić, i slatkiši, i svega. Svega, brate, svega. Hvala lepo. E, sad, majstore, daj ovu jednu za njih, šta su tražili. Pa lepo je druženje bilo, eto, čisto jedno novo poznanstvo i tako. Pa ostaćemo u kontaktu, ali ne može ništa biti između nas. Pa da vam kažem, iskreno rečeno, nije ona osoba za mene. O tome se radi. Mislim, svaka njoj čast kao osobi, ali tako je. Pa evo, mogu da kažem, da ostavim svoj broj telefona, koji je 067 70 36 331. Pozdravljam sve gospođe, ali ako je moguće, u starosti od 50 do 55 godina. Eto, još jednom se zahvaljujem svima koji nas gledaju i to je to. Svanuo je novi dan, provodadžija nastavlja svoju akciju. Ovoga puta moja mlada imaće šansu da upozna drugog kandidata u Smederevskoj Palanci. Očekuje nas Ljubiša, koji ima 54 godine. Idemo da ga upoznamo. Ja sam Stojiljković Ljubiša, imam 56 godine. Rođen sam sa Kosova, a živim tu u Palanci. Prijavio sam se za provodadžije. Donađem srodnu dušu neku. Nemam nikoga, sam živim, pa neku koja je vredna, koja je radnica. Neka srećna visina da bude. A plave su najbolje. Slab sam na plavuše, a volim neka plava da bude, znaš. Moj radni dan počinje, idem na posao, radim do 3 sati. Posle 3 dođem kući, popijem kafu, jedem i idem privatno da radim. Moj radni dan je 10 sati, 10-12 sati, radim punom parom, ima posla koliko hoćeš, radi se, kosim dvorišta za pare, sve radim. Ja ne biram posao. Pa današnji dan će vodim u grad na piće da je pokažem ovo. Nisam imao ženu i decu. Imao sam veze, pošto majka mi je bila stara žena, i svaka, čim ti vidi majku, nijedna nije tela. Ne. Zašto trebamo da imamo? Zašto trebamo? Ne, taman posla. Ma, ne, odmah nek dođe, šta ima veze? Ljubiša! Izvolite, budite. Dobar dan. Dobar dan. Zdravo, Bona. Stigli ste? Stigla sam, nego šta? Hvala Bogu. Vi ste tu, po kući, ste vredni. Po kući radimo, peremo sudovi, malo. Ajde, da sednemo malo da se ispričamo sedite. Za početak. Da. Za početak malo ja da vas ispitam, da vidim kakva je situacija. Slobodno. Kažite vi meni, Ljubiša, šta radite, čime se bavite? Hajde malo da vas bolje upozna naša publika. Ja sam, znači, radim u firmu, u gradsku čistoću. To ti je zelenilo, park. Održavate parkove. Da, kosimo. Lepo. Znači, radimo privatno dosta, ima posla, radimo. Kako je radno vreme? Radno vreme. Jel stiže da se živi pored tog? Ma stiže, živi se. Šta privatno radite? Radimo, isto kosimo, znaš, sećemo drva, sve živo. Pa vi ljubiše samo radite? Pa samo radimo. Samo radite? Pa ode, prođe život, vi samo radite, kad ćete da se malo zabavite. Samo kada je praznik, odmor imaš.
I ja pitan svašta, kad ćete da se zabavite? Zabavit ćete se kad vam ja dovedem neku ženu, jel' tako? Pa za to sam me i zvao. Molim lepo. Da, tako je, za to treba... sam me zvao da nađem neku srodnu dušu. Meni... Ajde, vidjet ćemo nešto da vam završim. Meni probat ću. To... Šta treba ona ovde da radi? Kako vi zamišljate život u tvoje? Ona treba da sprema ručak. Znači, da domaćicu tražimo. Da, da je opravno, da je čisto. Nema šta da radi. Da sprema ručak, da počisti po kući. Ima li ovde nekih životinja, stoke, voćnika? Nemam ništa. Nemam ništa, bre. Nema, vi ste zaposleni, donosite pare u kuću, ona treba ovde da održava, da bude čisto. Da bude čisto, da ispeglamo, kad dođem da imam šta da jedem. A šta sad jedeš? Pa ja spremam. Sve sam, sve. A hoćeš onda i ti njoj da spremaš nekad? Pa, zavisi. Od čega? Ne, zavisi od posla. Zimi mogu. Čekaj, šta to znači? Kad imaš posla ne možeš da spremaš? Ne, zimi, ja dođem uvečer kasno. Dobro. Zimi ne radimo ništa. Slušaj, kad možeš ti sebi da spremaš, možeš i za nju. Pa može, tamo on posla. Mislim, ona neka dođe, zna se šta je ženski posao u kući. Tako je. Ali bilo bi lepo da ti nju nekad iznenadiš, na primjer, vikendom, pa ti napraviš ručak za vas dvoje, pa neka romantična večera. Ma to je prosto. Pa kupiš sveću jedno, zapališ sveću, malo atmosfera se napravi, razumeš? Ma jasno mi mene to. Jel hoćeš ti to, jesi željan? Jesam. E, onda moram da ti dovedem jednu damu, da vas upoznam. Važi, dovedite. Pa dovela sam je. Tu je. Važi. Nego sad ću da je uvedem ovde kod tebe. Kaži mi, gde ćemo da je... Hoćeš da je dočekaš ispred u dvorištu? Kako god. Lepo ti je tamo, imaš onaj sto. Nema problema, hoću. Važi, nema problema. Ajde, onda tamo ti ćeš da sedneš ispred kuće da je sačekaš, a ja idem do autoputa. Dobro, važi. Ajde. Trojanka, ovo je naša nova lokacija. Nalazimo se u Smederevskoj Palanci. Si bila nekad u Smederevskoj Palanci? Ne, nisam, moj prvi put. Prvi put? Pa kako ti se čini? Dobro, sad smo ovde malo zašli u naselj. Pa ne znaš, tu sam mala, sad kratko, tako da... A možeš li da osjetiš taj neki vibe? Znaš ti šta je vibe? Da osjetiš vibe Smederevske Palanki? Dobro, neće te zbunjem, ajde, izvini. E, je li imaš tremu? Ne, nemam tremu, samo mi je vruće, ništa više. Ajde da bežimo u hlad, ako ti je vruće. Mladoženja je spreman, čekate u dvorištu. A ja nemam više šta. Čoveka sam ti našla, do njega sam te dovela. Ovde se rastajemo. Ti ideš kod njega, pa posle ćemo da vidimo šta će da bude. Da li ćeš tamo i da ostaneš? Pa ne, vrem da ću da ostane. Da bi ti ostala ako ti se dopadne? Što ne? Pa ne, treba da se poznamo, treba razmenit ćemo telefone da... A što ako bude ljubav na prvi pogled, neko ludilo? Nema šanse, kod mene to neće. Ne? Ja sam strelac, tako da... Idi ti strelac onda tamo da ispipaš teren, pa ćemo da vidimo šta će da bude. Ja se svakako vraćam po tebe. Probala sam ja jednom na prvi pogled, pa sam nadrljala da ne kažem nešto drugo. Ja ne psujem, ali nekad izleti, tako da... Evo, izletelo je i sad, ajde, oprosti ćemo. Polako, pa sigurno, ne. Ajde, ajde, idemo kod njega doći. Kućila se, pa je sve ostavila i otišla. Srećno. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Trojanka. Ja sam Ljubiša. Izvolite, sedite. Hvala. Može malo vode? Može. Izvolite. Hvala. Vi odakle ste? Ja sam iz Vrbovne, tamo kod Lazarevca. Ja sam isto kupila kuće, tamo sam 6 godina. Dobro. Živjela sam privatno, dosta sam živjela privatno. Ma šta radite ovako? Pa radim. Čime se bavite? Radim kod spremačica u Beogradu. U Beogradu? Pa je neki hobi posebno. Nemam umona, budem, dođem s posla, radim do 3, dođem kući 4:30, popijem kafu, malo ručam, odmorim se i rano legnem, rano ustajem, tako sama sam, nekad nešto pročitam i to je to. Nemam komšiluk, nemam s kim da se družim. Imam sestra, malo je dalje od mene, tako se ponekad čujemo. Ima ćerka, jedna je tu, dođe ponekad, kad se seta da dođe da vide tetku, inače, tako. Ma niko te nišiš ništa. Ne, znam. Svaki sebe gleda. Iskusila sam ja mnogo što da ne pričam sad ovde. Ja sam nek sam zdrava da mogu da radim, da zaradim penziju i da nađem nekoga ko nađe, ko ne. E, sad imam jedan poklon za tebe. Ja, kako je, sveće. Izvolite.
Već je prelepo. Da. Hvala, baš lepo. To je od srca. Jeste, hvala, baš je lepo. Hvala puno. Kada sam ogledala Ljubišu, videla sam da je čovek skroman, da skromno živi, da ima sve što treba, kuću, i on nije loš čovek. I... Ovako, sređan utisak, nije loša, malo što je više što ima godine. Ja bih volio neku mlađu. Inače, sređan utisak je dobar. Jel vi radite negde? Radimo. Radimo. Ovde Smedersku Palanku? Da, tu radimo. Dobro. Ja sam navika da radim, ni od koga ne očekujem da mi da dinara, da mi pomogne. Tako sam navika, tako me Bog valje usmerio na takav život. Nisam neka zaguljena, nisam loša, nisam strelac. Ne volim da se svađam, ne volim svađe. Valje da živim sama, nemam s kim da se svađam. A i ne, ja sam Ranjanka, ja sam iz juga. I... Pa čekaj, baš odakle ste? Ja sam iz Novog Sela, Bujanac. Ja sam prava Ranjanka i otac i majka. Pa znaš ja odakle sam, ja sam rodom iz Gnjilane. Pa dobro, ne znam gde su Gnjilane, nisam bila nikad, jedna sam bila Vranja i tako da nisam tamo nikad išla, imala sam tamo tetku. Kako ti se sviđa Palanska? Pa dobro, šta ja znam malo ovde, što ne znam, pa nije loše, najvratnije da sam duže, pa da sam prošla, da sam videla, sigurno bi mi se dopalo možda, ne znam. Ja volim oka kad je kuća pored kuće, neko kod mene tamo ja. Ima jednu visoku zgradu, tu su mladi ljudi. Sama sam remnikom šiluk, navikao sam. Pa, sve se može kad se hoće. Što da se radi, imate vi deci, imate... Nemam, nisam bio ženjet. Ja sam bila sam jedno deto, nemam, nažalost. Ne, bio sam ženjet, nisam bio ženjet, imao sam veze, majka sama, imao sam majku bolesnu, imao sam brata, majka mu umrela, brat mu umreo. I moja mama umrela, već ima. Ne. O, tata je umra, već ima 35 godina, tata je umra jako mlada, mama umra pre 15 godine. Inače, tako da, život me nije mazio uopšte. Nijedna neće kad ti je majka tu, a majka je za mene bila svetinja. A majka je majka, sa što je naravna stvar. Inače, nisam teo, ja sam mogao se... Oni su pogrešili što nisu svašta, pa oni će majka da vas, da ih pojede. Ali dobro, ja sam imala sve krvi, ja nisam bežala sve krvi, nisam nikad ni rekla da mi ne treba, a imala sam sve krvu. Nije bilo lošo prame, nismo se dugo, nije bila zajedno, ona žena bila bolešljiva, umrla je. I tako ti je to, šta znam šta da kažem više, da se možemo da razmenimo telefone, da se čujemo, da se... Nema problema, se čujemo, će izađemo u grad. Da se čujemo telefonom nekada i da se dogovorimo. Važi, važi. Ako odgovaramo jednom drugom, ako odgovaramo, svako na svoju stranu. Ej, svaki na svoju stranu. Jeste. Svaki svoju sreću traži. Jeste. Da. Ne predajem se, ja... Nemojte ni vi, tako da... Ma, taman posla. Kod mene nema šta da radi, da spremi ručak, da opere, da počisti. Pa posla se ne bojim, znam da radim i baštu. Sama sam, ja baštu ni nemam. Pa ja nemam baštu, šta ćemo? To je neka loša zemlja tamo kod mene, baš kod mene u stvari. To je tako iskucalo, to treba porasta, ja to redovno kosim. Eto, to je moja što se ja bavim. Kaže, eto, ja kosim travu po voću, poprenja sam kosila. Sad je već sve izgorelo. Ali je ispucala zemlja oko kuće, u kući, u voćnjaku, u dvorištu. Ispucala je takva zemlja kod mene. To bi trebalo kamion dva da se dotera, da mi neko dotera, da ja to lepo naspem, pa onda da bi radila baštu. To u stvari nije baš, to je svoj voćnjak. Kad sam tek došla, ja sam odmah uvela vodu. Ja sam odmah iza kapije, kako su ovako s te strane iskopali šahtu, ja sam s ove strane svu sama zemlju razvukla. Ona žuti se kod dukat. Jedno tri puta sam, s tri godine sam sadila luk. Pa ne bude loš, ali ubije kiša. Ne može to. Treba dobar ašov, trebam nečim da radim da bi mogla da... Probala sam, eto tako sam volila da radim baštu, radila sam. Jesi gladna, mlada? Pa ja sam malo. A idemo u kuću. Ajde, idemo. Da ti pogažem šta sam spremio. Pa da vidimo da mi pomogniš. Ajde. Aj, izvolite. Ajde. Hvala. Eto. Baš je ladovina ovde. Izvolite, sedi tamo, sad ćemo. Imaš dasku, nemaš dasku? Nemam dasku. Dobre, može ovako. Primi salvete, imaš salvete, daj salvete da stavimo. Daj, stavit ćemo, imaš. Gde su ti tanjiri? E, tu ti su. Daj, tanjire ovde. Dole, da. Evo tanjire. Evo, dva.
Evo, tu su i noževi, evo ti noževi viljuške. Su ovdje viljuške, ima savete, nema, ne treba nam savete, tako. Evo i meso. Izvolite, meso. Izvoli, sedi. Evo ti. Šta će ne hlebjećem sa ovom meso? E sad, izvolite, sedi, jedite. Hvala, voli prijetno. Lep ti je roštelj, jesi pekao, jesi naručio? Ma to sam ja naručio roštelj. Pa lep je, nema veze, lep je roštelj. Pa ne sumnjam da bi ti isto ovako ne bilo ispekao dobro. Pa ga još bolje pravi. Ja. Pa dobro, sigurno. Isto. Mm-hmm. Šta ti misliš, jel ti se ja tebi dopadam ili ne? Ko? Onako se, ja znam. Na prvi pogled da kažem, on nije... Ko misli imeš? U meni? Baš je lep ukusno, samo što ja ne jedem meso, ali ajde sad malo. A šta ideš kad voliš meso? Ne volim ga, ne jedem meso. Jedem ribu, ja obožavam ribu, sve ribe volim. Drugo? Povrće, voće, sve. Ja volim da kuvam, ja nisam lanja, ja volim da kuvam. Ja znam nešto da mesim, imam ove kore gotove, heljene, ja to kupujem, to mogu da jedem. I to jedem, tako da meso ne jede to. Ribu, koliko znaš vrste da spremaš? Pa riba koja vodi ima, koja je dobra, ja to jedem. Da, koju ribu volite? Ja više volim sušu, škarpinu, šarana. Ja često šarane koristim. Pa dobra, šarana za slava, evo jedem i ovako, ali kako poskupe, a boga mi. Skuša mi najjeftinija i najbolja, najzdravija. Hoće hleba ti da? Ne, ne, hvala, ne mogu, je. Samo bi jeli. Ja volim kuvana jela. Pa ja sam kuvam, samo ovo. I ja volim da kuvam, ja kuvam i volim da jedem kuvana. Ja ne jedem ništa suva. Ja ne, ja suva ne volim to. A to izbjegavam suva. Buranije u grašak, supu jedem i za doručak, ja obožam. Kuvam da jedem, volim da kuvam. Ne kuvam svaki dan, ja skuvam jedno jelo, dva. A ne znaš da misliš? Ne. Što? Pa znam hleb da umislim, znam ove uštipke, znam ove... Da koristeš ti malo. Pa sama sam, nisam se ni trudila, ni mi ni interesuo, da kažem pravo, budem iskreno. Pa ja sam sam isto i ja lepo pa, mesim. Pa dobro, znam hleb da umislim. Ja, znam uštipke, ja sam znam mesim krofne. I sve sam. I uštipci i da razvijem kore sve. Znam rezance da pravim ove, da razvijem kore sa jajima, rezance, to isto znam. Kuc, kuc, nešto sam namirisala. Smijem da se pridružim? Može, izvolite. Znate kako, nama. Ja kad vidim da je negde tu hrana, izvoli. Ja ne propuštam. Jeste, izvoli. Izvolite, sedite. Moram da iskoristim jeste. Kratko da vas pitam. Čekaj, je li ima ovde neka viljuška nož za mene? Ima, ima. Fijalce, tjeri. Ovde ima, jel? Ima, ima. Bre, kakav je ovo haos, bre, evo. Ovde mora neka izvolite. Žena da dođe. Pa, mora. Mora ovde neka žena da dođe. Pa zašto si dovela? Da sredi. Jao, bre. Franka, kako bi se ti snašla ovde, a? Pa, snašla bi se. Ženska se snađe bolje nego... Nego kako, evo viš kako sam se... Pa dobro, ja ne znači kako sam se ja odmah ovako dobro da, snašla. Da, upravo si šta. Samo sam došla da ocenim kakav je ovaj roštilj. Šta si ti to njoj spremio? E, i usput da čujem utiske. Ajde. Hoće pa rekao sam sve mu je lepo, sve je dobro. Nisi meni rekla, da čujem ja. Sve je na svom mestu, tako da on, šta znam, ovo kratko smo se vidjeli, inače nije loš čovjek, ne bi rekao da je loš. Pa ti hoćeš možda dobro. Ostaneš pa da ti ne bude da, kratko. Da ostanem, neću, ne mogu, ja radim i putujem. Odavde mi je bilo daleko i čućemo s telefonom, nema problema. Dogovorit ćemo se. Može neka dođe za Beograd ako ima vremena i kad je slobodan. Gle kakav roštilj ti je spremio. A lep je roštilj, da. A cveće što si dobila? O, sve sam ja to ispratila. Jeste, cveće moj. Ja često idem u Batajnicu. Imam... Evo ti, ja ne, rekao sam taman ti da... Taman da zakažete odmah sljedeći sastanak. Eto. Ja često idem, sad idem... U Batajnicu dolazi, to je to. Sad idem za Batajnicu, isto dobro, prase, ja nisam, koljom, sestri, pošto je slava. I... Ja, slušaj ovo, Modoženja, da mi kažeš ti sad... Trnava petka, 8. avgusta. Kako se tebi dopada ona? Trnava petka. Pa dopada mi se. Ne, nije mi ovo. Dopada mi se šta? Šta znači to nije mi ovo? Nije na prvi pogled. Odakle znam ona koje mišljenje ima o meni. Pa evo ti rekla znači, sve one, najbolje. Znači ona rekla najbolje i meni mi se dopada to, samo. Mene zanima tvoje mišljenje njoj. Ne pa zanima. Ej, lepo mišljenje imam. Iskrena. Jel? Iskrena sve priča, lepa. Nema ništa, pa lepa. Pa nema laži, nema lepa. Pa lepa, pa šta? Kako si sredila, vidi. Pa ne, nema laži, ja tako uvek, ja idem na poslu sređena i kad sam došla tu da živim, moja sestričina imam dve. Pa ja sam kaže, ti, sad živiš na selu, kaže, tetka, šta će ti nokte namaze, neko molim? Ja sam noćike pokojne krala, bila sam dete krala, karmin da namažem usta i lak, nokte na nogama, da ja, to mi je sve.
Kod ove trepavice, kako si lepo izvukla. To nije ništa, ja znam sve. Ja skromna sve. Jel se svaki dan šminkaš? Da. Da? Kuće, vikendom, nekad. Na poslu dodam nenašminkano. To nema šanse. A, svaka čast. Da. Dobro, pa, ništa, ostavljam zajedno. Znate zašto sam pratila? Dobro, malo i zbog hrane, iskreno moram da budem, da probam kakav je roštilj. A drugi razlog je to što sam ja zapravo shvatila da vi sve vreme dok pričate se slažete. Ona kaže, ja volim, omiljena riba mi je šarana, ovaj kaže, ja volim jedan stalo šarana. Ja volim ribu, ja meso ne jedem, nisam bolesna, jednostavno ne jedem meso. Kaže on, ja volim isto samo kuvano. Ja sam prestala da jedem meso. Pa ja suvo nikad. Slušate vi mene šta ja vama pričam? Čujemo, slušamo kako. Samo zaljubio se, samo nju slušaš, provodađiju košiša. Dobro. Eto kako su zahvalni. Da. Hvala Bojana, izvini, Bog, kako nisam bili dobro. Nis, taman poslad. Uživajte, ljudi, ostane vas još malo da se družite, pošto Trojanka kaže da joj je ovo malo vremena, evo joj sad još vremena. Da, vremena jeste, ajde, da se s nekim upoznaš, trebaš da se družiš, non stop svakodnevno da si u kontaktu, da se vidimo, da sam ja u komšiluku ovde, pa da. Sad, a ja... Pa ne možda. Daleko živim, on je daleko, ja još dalje od njega, ja na jednu stranu, on na drugu. Da. Tako da... To je kratko da, vremen. Pa jeste. Ne možeš ti za 3-4 sata. Daj mi broj telefona na jednom papiru pa ću ti ja pozvati. Čekaj. Napiši mi. Čekaj, polako. Čekaj sad. Šta ti to ispuno? Ne, to mi je od ovog. Evo, piši. Ja ide i... Čekaj, moram malo ću da stajem. Ja. Evo ti 0, 64, 9, 2, ne čekaj. Ne, odla vrućina i žeđ. 9, idi privatimo na treba. Evo ti, to ti mi je broj. Možda zoveš. A tvoj telefon ko je? Ne znam na pamet, veruj mi. Kako ja ću tebe zvati... Kako ne znaš telefona? Ne znam na pamet. Zvaću ja tebe. Ja mogu postati tamo do kola, znam da ti dam isto. Ovaj telefon mi je preko 20 godina. Ja, to je moj službeni, to je moj službeni telefon. Ali ja njega koristim privatno. Ja sam završila s ručkom. Da li si ti na pomere moja sada i da pokrijem? Idu muve. Može sad, evo. Da sklonim ovo da ne idu muve. Eno gore, ona folija, daj. Evo, ja ću da uzmem. Može polje, može krpa. Evo. E, to. Da ne idu muve, to da... I tako to, treba da bude vredna. Jeste, da. Još. Ne, skloni to tamo. Imaš ti nešto slatko sad posle ručka da se zasladimo? Hej, nemam ništa, sad će da vam unim sladolet. Može, slado, ajde za sve. Ma, valjda. Ajde, može. Koji sladolet želite? Donesi koji hoćeš. Da, idem ja. Baži. Meciku. Ja ću čekati za ovdje ti donesi sladolet. Za 5 minuta sam tu. Ali za sve, stvarno za sve. Za sve, za svi. Jeste. Važi. Evo, mlada, stigao sam. Uzeo sladoled. Hvala. Izvolite. Hvala. Evo i meni sam uzeo. A ti si ja tebi sviđam. Ti mi se sviđaš. Rekao sam ti na pre pogledu. Da, ti mi se sviđaš. Nisi loš, da ja znam kad se budemo... Da vidimo šta ćemo se upoznali. Ja volim mora, volim banje. Pa i... Volim da putujem. Ja slabo putujem. Ja volim da putujem, moga mi. Svako druge godine idem na more. Ja, more me ništa ne košta. Evo imam tamo sestrišnu udatu. Od plaže nema ni kilometar. Obavezno su. A radim. Znači ovako. Osim more, bajne. Ideš po bajne često. Pa ne idem, a kažem da volim. Na mora sam bila davno, a u banje sam prorazla. U Vrničku banju sam išla. U prirodu izlažite, izlažite u prirodu, pravite rutilj u prirodu, sa društvom. Pa pravim, da. Sa koleginice. Da pravim rutilj, da.
Mi to često radimo. Mi to svaki praznik kada mi u prirodu... Pa dobro praznik, da. Izađemo, uzmemo roštilj. A ono smo klali prasce. Ja tako volim često uveće polodovinu kad se zavadi, kad dođem s posao. Istuširam se, odem po grad šetam. A šta mi, meni mi je tu grad 15 minuta dalje. Pa dobro, mi treba malo više da Beograda. Se raskladiš, limonado popiješ, pivo neko. Drugo šta voliš? Kad kosim dvorišta, ja onda kupim ono konzervo i tako popijem pomalo. Malo danas, malo sutra i tako. Veš koliko ti je ostalo do penzije? 24. jednom penziju. Krajem godine. A tebi koliko treba? Meni je 9 godine. Pa nema. Jao, zakasnila sam. Htela sam ja da vam donesem slatko da se zasladite posle ručka. Dobro, nije kasno nikada. Kad ono... A nije, Vlada, ti bi mogla i posle tog sladoleda još nešto slatko. Gledaj, biraj šta ćeš. Integralni keks von žita. Imaju ovde i ove štrudlice. Jel voliš jagoda vanila? Ako ne voliš jagoda vanila ima... Sad ću ti kažem šta još. Višnja. Šta ćeš? Sad ne mogu ništa, sad sam pojela sada. Pa ti reče, nikad nije kasno jer ako ti hoćeš slatko. Ne. E pa dobro, kad nećeš, onda ja znam kome će ovo da pokloni. Ne, nema problema. Od našeg glavnog sponzora Medele. Poklon paket sa ovim divnim slatkišima za našeg domaćina Ljubišu. Izvoli. E, hvala. Izvoli, Ljušo, to je za tebe. Kaži mi kako tebe zovu, koji ti je nadimak? Pa, imam više nadimka. A ja sam ti se obratila Ljuša. Baš mi je to slatko. Nema veze. Ne da bacim ovo. Evo ja ću da bacim, daj. Izvolim. Vidi, ispao ti je ovde neka ceduljica. Šta je ovo ovde, da vidim? Jao, broj telefona si dobila. Jeste. Vidi, stvarno pravi broj. Pa nemoj da to gubiš, ja sam to na podu našla. Videla sam, uzela bio. Gde ti je kanta za smeće? E, napolje. Napolje, dobro. Ništa, onda ja ću ovo da ponesem smeće sa sobom i da bacim. S tobom ću da se pozdravim. Hvala. Došlo je vreme da krenem kući. Važi. Hvala na svemu danas. Nadam se da si se lepo proveo sa nama. Lepo sam se proveo. Da si uživao. A ne znam, Mlada, kako se provela. Da ti se Mlada dopala. To je meni najbitnije. Jeste. Mlada, još par minuta dobijaš gratis sa mladoženjom da se dogovorite šta ćete za u buduću. No, čućemo s telefonom, nema šta spetila sam. On mora u batajnicu. Ja predlažem da odmah dogovorite sledeći sastanak. Nemoj ti to tako lako da puštaš. Neću, bre, ne boje se. Imamo telefona, čućemo se, ništa ne obećamo napred. Čekaj, Mlada, sve pričaš preko mene. Stani, bre, malo, čekaj da ja kažem. Dogovoriš odmah lepo sastanak. Ja sam u batajnici taj dan, u toliko dugo sati dok ti radiš. Čekam te kod i dogovorite se. Da. Ajde. Ćao, mladoženja. Ćao, prijetno. Čekam te ispred. Baži. Čućemo se i rekao sam ti, čućemo se s telefonom, dogovorit ćemo se i... Čuću se, ja 7. od 8. idem za batajnicu, pa će se čujemo, će se vidimo. Ja sad idem. Drago mi, će se čujemo na telefonu. Baži, čućemo s telefonom, dogovorit ćemo se za dalje. Baži, za dalje. Jeste. Aj, prijetno. Ćao, prijetno, doviđenja. Pa lepo me je dočekao, bilo mi lepo. I moje posluženje, dono je roštilj, lepo je poslužio. Družili smo se, lepo pričali. Lepo smo se družili, pričali smo. Vidim da je vredna i da je domaćica. U mojoj kući lepo bi se snašla. Nikad se kaže nije ženio i volio bi da se mi čujemo i da se vidimo. Dao mi telefon, pozvaću ga, pa ćemo vidimo dalje šta ćemo. Ej, sve mi se dopada, samo što su razlika godine. Ona je malo starija od mene zbog toga. Znači sve i pamet i kulturna. Vidi se. Da sam mi se dopao, ja mislim da jesam. Ja ne mogu nojno mišljenje da čitam. Kad mi dao sveće, baš sam se obradovala i duševila sam se. Nisam skoro od nekog, kao da sam dobila od nekog muškarca, skoro nisam sveće dobila stvarno. Kad sam mi dao sveće, lepo reagovala, prijatno. I prijatna osoba. Beli Ljiljan, ja imam žuti, ovaj beli, lepo je cveće, da, Ljiljan. Dona je sladoled, posle ručka smo pojeli sladoled, zasladila sam se, tako da, uduševila sam se. Kada sam videla Milorada, videla sam da čovjek nije loš, ozbiljan, šta ja znam, pa izgleda lepo, šta ja znam, normalno, skromno,
skroman čovjek, skromno se oblači, lepo izgleda za njegove godine. Pa ne znam da li sam mu se dopala. Pa pričali, šetali, bio je lep dan, baš mi je bila lepo prijatna. I da ne, harmonika me je jako oduševila, baš me je oduševila. Nisam se nadala tome uopšte. Vaš je kavaljer stvarno izvadio 1000 dinara, dao muzici, znači nije mi bilo žao da se razveselimo malo. Da je bila malo više, malo duže, bilo bi još lepše, najvratnije. Ali to je sve tako kratko, ali dobro. Ako bude hteo da zove, u redu, vidit ćemo se, ako ne bude. Zavisi od njega, dala sam broj telefona. E, sad bih želeo sve dame da pozdravim, kojeg se sviđam da mi se javi na broj telefona. 064-92-95-108. Ljubiša. Aj, prijetno. Aj, čao. Pozivam sve zainteresovane muškarce koji su gledali ovu emisiju. Ako sam se nekom dopala, da se javi na broj 065-9567-559. Evo, pozdravljam sve, Trojanka, pozdravljam sve mladiće. E pa, dragi moji, ja se nadam da ste uživali i u ovoj epizodi Provodadžija. Ja sam dala sve od sebe da našoj dragoj Trojanki pronađemo kandidate koji bi mogli da joj se svide. Vidim da su joj se dopali. Broj je dala i jednom i drugom. A ko će joj se javiti, vidjet ćemo. U svakom slučaju, ako i vama treba pomoć oko odabire srodne duše, pozovite nas na broj telefona 064-8804-085, a možete napisati i preko Facebooka na stranici Provodadžija, kao naravno i na Instagramu. Možete pisati meni ili mojim dragim koleginicama. Vidimo se nekom drugom prilikom. Ćao!